Dobar dan. Još jedan zajednički petak i evo čuli ste naravno ono što je i Boško rekao i podsjetio nas, a evo to želim da učinim i ja, 8 rudara je poginulo, a više od 20 je povređeno kada se u rudniku mrkog uglja Soko, kod Sokobanje na istoku Srbije, obrušio deo jame. Ono što zapravo hoćemo da vam kažemo jeste da možete da pomognete ovim ljudima tako što ćete otići do Doma kulture Aleksinac i tamo dobrovoljno dati krv. Ja vam želim dobar dan i dobrodošlicu u današnje izdanje Mi danas i nekako kažu petak, pa kao trebali bi da smo umorni. Ne, nismo, inspirisani smo ponovo za sve one teme kojima se mi danas bavimo. Dileri droge vrbuju sve mlađu decu. Zbog rasturanja opojnih supstanci uhapšena dva dečaka od 13 godina. Droga pronađena u igraonici. Istraživanje pokazalo 14% srednjoškolaca diluje drogu. Broj upletenih u mrežu zavisnosti u osnovnoj školi još uvek nepoznat. Treba li nam podhitno fiskulturna reforma ili će sport postati privilegija talentovanih i imućnih? Časovi fizičkog postali su nevažni, sale se iznajmljuju privatnim klubovima, a bavljenje sportom postalo je komercijalizovano. Band Naked izdao je novi album Srećna tuga, koji se našao na top 10 listi Balkan World Music Charta. Članovi benda kod nas danas u gostima. Droga je odavno stigla u srednje škole, a sve više informacija da je imamo i u osnovnim školama. Dileri sve više koriste decu za distribuciju narkotika. Kako da prepoznamo da nam je dete upleteno u mrežu narkotika i iščupamo ga na vreme? Ovako izgleda prosečan 12-godišnji dečak. Samo godinu dana stariji tinejdžer uhapšen je prošle nedelje u Beogradu zbog dilovanja narkotika. Prilikom hapšenja 26-godišnjeg mladića pod sumnjom da je neovlašćeno držao opijate, policija je kod dečaka od samo 13 godina pronašla 37 paketića marihuane. Ovo nije prvi put da je dete u osnovnoj školi osumnjičeno za prodaju droge. Slična situacija bila je i u Novom Sadu, kada je kod jednog tek stasalog tinejdžera, koji je takođe imao 13 godina, pronađeno 39 kesica marihuane. Slučaj uhapšenog 13-godišnjaka i igraonica kao mesto gde se nalazila droga nije jedina vest koja je prethodnih dana šokirala domaću javnost. U medijima se pojavio snimak na kojem se vidi mlada devojčica kako u parku na beogradskoj opštini Palilula ušmrkava neku vrstu najverovatnije nedozvoljene supstance. Šokantan je i podatak Instituta za kriminološka i sociološka istraživanja da od 1300 ispitanih srednjoškolaca njih 17,7% koristi drogu, dok više od 14% i distribuira narkotike. Kada bismo ovu statistiku preveli u običan jezik, to bi značilo da svaki sedmi srednjoškolac diluje. Ohrabrujuće vesti stižu iz Zavoda za statistiku, koji tvrdi da se broj maloletničke delinkvencije smanjuje. Prema poslednjim dostupnim podacima, ukupan broj krivičnih prijava prema maloletnim učiniocima krivičnih dela u 2020. godini je manji za 13% u odnosu na 2019. Međutim, da li je ovaj podatak dovoljan da mirnije spavamo ili je još jedno upozorenje da budemo uz svoju decu? 13 godina, a već rastura drogu. Kako do toga dođe uopšte? Kako dileri biraju decu koje će im najpre rasturati drogu, a kasnije postati zavisnici, pa i sami dileri? O tome danas pričamo sa Zoranom Pejčićem, koji je samostalni policijski inspektor 4. odeljenja za borbu protiv droge Policijske uprave grada Beograda. Sa nama je danas i Zoran Crnjanin, psiholog i porodični savjetnik, a sa nama je advokat Rade Knežević. Dobar dan, hvala vam što ste tu i što ćemo govoriti na ovu vrlo važnu temu. Vas, naravno, gledaoci, pozivamo da nam kažete šta mislite na ovoj temi i zapravo da odgovorite porukom na pitanje, a glavno pitanje je da li je droga ušla u osnovne škole. Uvodni prilog govori u prilog tome. Da krenemo od prvog pitanja i evo pitanja za inspektora, upravo ovo što sam malo čas rekla, da li je droga ušla u osnovne škole i u kojoj meri? Da vam kažem, kao i sve u životu, mladi ljudi konzumiraju život mnogo ranije nego mi ranije generacije, tako da je ta zloupotreba narkotika se istina uzrast se spustio i to je već 7. i 8. razred srednje škole i tako dalje. Koliko je to zapravo dece među dilerima i rasturačima droge? Šta kažu vaše informacije kada konkretno govorimo o Beogradu? Mi precizno držimo i vodimo te evidencije učiniocima krivičnih dela
i od njihovom uzrastu i tako dalje, ali ne mogu to, ne mogu da kažem, čuo sam iz priloga da je to otprilike sedmi. To može da bude i osmi ili svaki drugi srednjoškolac je otprilike i došao u kontakt sa narkoticima ili poznao nekog koji je imao kontakt sa narkoticima. Ja ne mogu da na taj način da pričam. Znači, mi nemamo precizno. Ja samo mogu da vam kažem da... Ali se sve vreme bavite, ja mislim, kontinuirano. Ono što ja znam i nekako kažu često, policija sve zna. U tom uzrastu maloletnih lica od 14. do 18. godine mogu da vam kažem da u odnosu, na primer, na 2020. godinu, 2021. se spustio, znači, procenat ukupno učinjenih krivičnih dela. Od toga vrlo malo, iskreno kažem, otpada na drogu. Naravno, problem je sa konzumacijom. Znači, konzumacijom, znači, deca jednostavno su u... Istina je u prilici da mnogo pre... A šta je prva... Izvinjavam se što vas prekidam. Bilo je neko opšte mesto, krene se od najslabijih droga, a stiče se utisak da sada više nije tako, čak i kroz neka dramska ostvarenja. Ja insistiram da kažem da ne postoje nikakve lake droge. Sve su droge najteže. Ali da se kreće negde od marihuane. Određene droge su samo indikacija svaku sledeću vrstu droge. Jednostavno, oni počinju da žive taj milje. Oni žele da eksperimentišu sa svojom svešću. Znači, iz raznih razloga ulaze u ceo kontekst sa drogom. Da vam kažem, taj uzrast se je spustio. Jednostavno, ne postoje nikakve lake i teške. Kako kažete, inspektore, nije to više kao naše vreme. Toga smo svesni jer se ispustila granica značajno. Pa tako i to prvo iskustvo sa narkoticima i stiče se utisak da nije to uvek prvo marihuana. Tu su i ekstazi, tu su i MDMA, to je taj GHB koji se sada pominje i koji nije uvek neko mi je stavio u piće, nego vrlo svesno, uslovno rečeno svesno, oni to konzumiraju. Da vam kažem, već je čak i problem od ovih konvencionalnih droga. Znači, to su sve te mnoge prirodne i mnoge sintetičke droge. Problem je sve veća zloupotreba sintetičkih droga. To su nekontrolisane supstance. Ove sve ostale droge su, iskreno kažem, potpuno znamo njihov hemijski sastav, pa potpuno je izvesno njihovo to loše delovanje. Znači, ono kao ili je depresor ili je stimulan centralnog nervnog sistema. Sa ovim sintetičkim drogama, tim novim sintetičkim drogama, to je potpuno neizvesno. Dešava se jednostavno da posle, dešavali su se i ranijih godina, znači iz svoje policijske prakse to znam, da posle jedne prve zloupotrebe bilo koje droge, da jednostavno dete nastrada. To ne mora uvek, taj overdose ne mora da uvek bude smrt, može da bude i koma. Jednostavno, prva zloupotreba droge može direktno da odvede u smrt. Znači, to je sigurno. Ono što je zanimljivo, ja neću prepričavati ono što ja vidim u svom kraju, pričali smo malo privatno, ali kako oni dođu uopšte u kontakt i kako, mislim, ti ljudi koji su negde na vrhu, odnosno dileri, kako ih vrbuju, na koji način, kako prepoznaju da je to baš dete koje će dati rezultat na tom tržištu? Pa da vam kažem, deca jednostavno se samo opredeljuju, znate, oni su... U sedmom razredu? Sedmi i osmi razred, oni su skloni jednostavno tom nekom... Prilike, dileri vrbuju popularno djecu, da vam kažem, djecu gdje jednostavno, djeca koje mogu da plasiraju tu drogu. Znači, droga se nalazi svuda gdje se mladi skupljaju. Znači, to, ja ne bih etiketirao škole, pogotovo ne osnovnu, srednju školu i tako dalje, ali jednostavno, mladi su nam u tim školama. Da. Sva mesta gdje se, znači, jednostavno ih nalazi ih, to su popularni mladi ljudi, moram statistički kažem da je veći procenat dječaka. Znači, jednostavno dolaze... A šta su popularna deca? Ako možete malo samo da vam objasnite, ili se to nekako se vezuje često i za neke navijačke grupe, ja ne bih volela da stavljamo taj kontakt, vi recite. Naravno, oni se sustavaju, imaju potrebu da se sustavaju, to će psiholog možda i bolje da priča o te neke grupe i tako dalje. Znači, deca koje su sklona vršenju tog prilike nasilničkog ponašanja, navijačke grupe također, i sve te neke grupe koje... koji ih uvode u kriminalno ponašanje. Znači, to je sve preporuka jednostavno do njih u kontekst sa tim narkodilerima i tako dalje. Sve to preporuka da oni kreću u to. Da. Mi smo pre imali, sećate se tih kad je uopšte droga došla na ove prostore, nekako i mućnija deca su imala pristup narkoticima. Je li to i dalje ostalo pravilo? To nije pravilo. Jednostavno, droge u celom gradu, znači ne postoji nijedan
jedan kvart, jedan deo grada koji je, ili ne znam, pogotovo da neke socijalne grupe da su istaknutije i podložnije tome. Jednostavno to se dešava među svom decom. Znači, jednostavno, deca koja po meni nemaju, deca nemaju nikakav kritičan stav u vezi toga. Ja ću ovdje pričati nešto malo i o represivnom delovanju policije, ali dajte mi mogućnost da vam kažem nešto i o preventivnom. Hoću, ali prije toga samo da uključim ostale goste. Pa i vi ste dali nekakvu uvodnu reč za našeg psihologa koji nam je uvek rado viđen da gosti, lepo nam objasni temu. Ko su ta deca? Kako vi vidite to? Šta on mora u ličnosti da posjeduje? Koji su to profili koji su pogodni da ga neko verbuje i zapravo da uđe u ovaj pakao? Da, pa ne postoji neki jednoznačni odgovor, jel da sad ja mogu da vam kažem taj i taj profil, pogotovo što se ličnost još vrlo aktivno razvija u tom periodu i prosto nije nekako stabilno definisana kategorija. Ono što nekako praksa i moje iskustvo rada na klinici pokazuje da zapravo deca koja počnu da koriste supstance su vrlo često bile izložena nekom fizičkom, emocionalnom, seksualnom nasilju, pa prosto upotreba supstance im na neki način, uslovno rečeno, pomaže da se s time nosi, pomaže im na jedan disfunkcionalan način i uvodi ih u još veći problem, ali prosto u njihovom repertoaru, to je veština sa kojima raspolažu, to je nekako prvo rešenje. Neka druga deca koja koriste supstance obično dolazi iz nekih disfunkcionalnih porodica, zanemarivana od strane roditelja. Ono što bismo rekli, deca prepuštena u ulici, ispuštena deca. I ta deca su često meta za dilere. Pa za dilere, ali ja nekako ne bih rekao da prvo diler nekako svakako dešava se i toga. Jel, deca koja postaju i sama dileri, pre svega najčešće prvo sama počnu da koriste neke supstance, pa onda im prodaja tih supstancija omogućava da do njih kontinuirano dolazi i da održavaju svoju zavisnost. Ali meta su i za neki vršnjački pritisak, pritisak vršnjačke grupe. Jel, deca i na taj način dolaze u prvi kontakt sa supstancom. Tako da postoje različiti način. Da, ne možeš kao pripadati grupi ako nisi već imao to iskustvo. Na taj segment mislite. Znate kako, mlado doba i adolescencija je jedan period gde su deca inače i bez ikakvih ovih problema koje sam probao, prosto podložna eksperimentisanju, podložna preuzimanju nekih riskantnih ponašanja, podložna eksperimentisanju, vrlo podložna tom nekom društvenom pritisku, pritisku vršnjačke grupe, i zbog svega toga nekako u kombinaciji može doći do počinjenja korišćenja supstanci. I također samo bi se nadovezao, što je moj sagovornik rekao, za lake i teške droge. Hoćemo, nego hoću samo da uključim gospodina Kneževića u celu ovu priču. Vidim, pažljivo ste slušali psihologa, pa je u jednom trenutku bilo malo i odmahivanja glavom u jednom segmentu. Kakvo je vaše iskustvo? Jel su najčešće slučajevi koje branite upravo ti mladi ljudi ili kako? Mladi ljudi čine svakako veliki segment klijenata svih nas advokata. Međutim, to mladi ljudi, da definišemo, znači to su uglavnom lica starija od 16 do 18 godina, znači to su ti takozvani stariji maloletnici. Imamo 14, pa do 16, pa 14. Da, od 14 su deca, od 14 do 16 su mlađi maloletna lica, od 16 do 18 su starija. Međutim, što se tiče tih nekih, da kažemo, kazni iz praksi, u teoriji su kazne prilično rigorozne, bih rekli, za, govorimo sada, lica, znači maloletna, kao dileri droge. Toga nema puno u praksi, ma opet su rekli. To je tačno, uglavnom su to muška lica od 16 do 18 i u odnosu na druga krivična dela koje rade, poput imovinskih, ova dela su značajno manja. Znači, to je bitno istaći. Uglavnom su to lica, kao što je psiholog, koji su korisnici već, znači, narkotika. I onda ih negde zbog tog svog egzistencijalnog njihovog... Da, znači slabije, uslovno rečeno slabije, znači nije toliko rigorozna kaznena politika kada govorimo o deci u tom vremenskom periodu. Odnosno na punoletna lica. Šta se dešava sa, inspektore, možda i vi ovde da se uključite sa terenu, što bi se reklo, ili dileri ti kao veći, uslovno rečeno, znaju da i uključuju decu od 14 do 16 godina kada, ja stičem utisak takav iz nekog školskog dvorišta koje je u mom okruženju. Kako je vaše iskustvo? Da vam kažem nešto, iz moje policijske prakse, prakse mojih kolega iz uprave kriminalističke policije, iz mog odeljenja,
i ostalih odeljenja koje rade. Ceo grad, sva policija se bavi, otprilike, to je jedan širok dijapazon krivičnih dela koje lice rade zbog droge i pod dejstvom droge. Moram, tu je advokat, ali to je jedan grupa velik krivičnih dela gdje je element nasilja, nasilja u porodici, nevjeličkih tuča, školskih tuča, sve ubistava. Imovinski delikti, droga je nevjerovatno skupa. Znači, svi oni moraju da dođu na novca da bi kupili tu drogu, na kraju dođu u situaciju da prodaju drogu. To su prilike te tri grupe krivičnih dela. Postoje tu neki začarani krug, da. Postoje samo dve vrste narkodilera. Samo dve vrste narkodilera. Mi sad pričamo o maloletnicima, znači o licima od 14. do 18. godine, deci. To nam je negde tema fokus. Vidio sam iz priloga 13 godine, tako dalje. Postoje samo dve vrste narkodilera, to odgovorno tvrdim. Prvo je velika grupa narkodilera koju ovi klinici nikada neće vidjeti. To su neki puno, čak ne moraju da budu zavisnici. Ja svu decu opominjem, mislim, i na ovim preventivnim predavanjima i na bilo gde kada polemišem o tome, znači, decu treba upozoravati na, znači, njihov prvi kontakt sa drogom su upravo njihovi vršnjaci, može bude omiljeni drug, drugarica, mladić, devojka, jednostavno, lice koje njima blisko. Za konzumaciju ili za ulazak u posao? Ne, za konzumaciju, ulazak u ceo problem sa narkoticima. Znači, njihov prvi kontakt sa narkoticima je bukvalno figurativno rečeno drugi školske klupe. Kome oni jasno, to će i psiholog, ja mislim da se složi, da jasno i glasno mogu da kažu hvala ne. To je jedina prevencija koju mi možemo da radimo. Znači, decu učimo da razvijaju taj stav, da mogu da kažu hvala ne. Jer svako dete u ovom gradu, tako živimo, će kad tad, da li mlađe maloletnik i tako dalje, biti u situaciji da mu neko ponudi neka drogu. Ako ima taj stav da kaže hvala ne, verujte mi, već smo pola posla završili. Mi se inače, znači, policija u 95% slučajeva, sve službe, da ne nabrojem u ovoj našoj republici, se bave problemom narkomanije. Znam, je li on sad u crveno? Znači, to je, slušajte mi, 95% je to represivno delovanje. 5%... Šta to znači? Pa to je jednostavno da se hvataju na delu, znači sankcionišu, tad nekog advokat će reći ta krivična dela. I onda dođu advokati i pokupi. Slušajte mi, ali tih 5% rade treba biti preventivni rad, gde se mi obraćamo deci, trebali bi da se obratimo deci koji ili nisu imala kontakt sa drogom, ili su načuli u vezi toga, ili čak i ako su zakoračili u drogu, probali i tako dalje, konzumirali par puta i tako dalje, s njima jednostavno mora da se radi. Znači, mora da se priča. To ne treba samo da radi policija. Ono što hoću da vas pitam, čitav sistem, naravno. Evo, rekli smo da tu budu često problematičan zapravo deca koja su zanemarena od strane roditelja. Ali kako ide to? Ja sad čujem u kraju, taksiste obično sve to nešto posmatraju, pa kažu, kao vidim ga na bajsu, sljedeća faza je motorčić, sljedeća faza je neki bolji auto. I onda ti postane potpuno jasno čime je to dete počelo da se bavi. Kako izgleda taj put, kako bih vam rekla, jel se to ostavljaju neki štekovi, jel oni nose zapravo do mušterije, kako vi to sve možete da upratite i to činite? Pa da kažem nešto, oni su vrlo maštoviti, jednostavno. Jako teško, ove kolege koje rade operativu, da vam kažem nešto, to je jako teško dokazivo krivično delo, či mora lice da se uhvati na delu, či taj maloletnik mora da se sa drogom uhvati. Je li delo u primopredaji ili je delo posjedovanje? Znači, jednostavno, či ta droga kod njega, u njegovim rukama, on može to da odbaciti, jednostavno to mora se... Znači, postoji niz tih operativnih metoda rada, jednostavno da se tako krivično delo dokaže. To je jako mukotrpan i težak rad, odmah da vam kažem. Znači, mnogi moje kolege koji se bave operativom, svaki čas na sudu kao svedoci. Jednostavno, to krivično delo se razvodi kao hvatanje na delu. Znači, on ga je uhvatio na delu da je u krivičnom delu. Jednostavno, znači, mora droga da bude prisutna. Zato je to nekad, jednostavno, svi kao znamo za nekog kad se bavi. Znate šta, znači, policija jednostavno prestoji mukotrpan rad da se dokaže da se to lice bavi. Znači, svi znamo da prodaje drogu, jednostavno moramo da mu dokažemo, moramo da ga uhvatimo sa drogom. E, ovdje moram nešto da vam kažem, šta je zanimljivo i gledalcima. Da, baš oko toga. Znate šta je tu kod maloletnih učinioca specifično, što je tema najviše? I sam zakon postoji o maloletnim učinjicama, znači ZOMUHT, zakon o maloletnim učinjicama krivičnog dela. Zbog čega on postoji specifično? Znači, što se za maloletne učinjice krivičnog dela uvek gleda da to je generalno postoji za punoletne, ali posebno izražena ta specijalna i generalna prevencija. Znači, da se utiče na njega, da mu se da opet ta šansa
da on može iz te priče da izađe, pa čak i za takva krivična dela kao što je dilovanje narkotika. Dok kod punoletnih lica, na primjer, kao paralela, to ne postoji. Tu je se zna, kazna je minimalna 3 godine zatvora, sve preko se vidi. Dok kod maloletnih učinioca, i to moram da naglasim, i to je negdje i problem. Evo, malo prije se rekli mi advokati, kao ih vadim u tom smislu, da, verujte, evo, ja mi to iz filmova znamo kao policiju kako ide odboka dođe ljajni kao ispozilac. Ali da vam kažem, u praksi, kako se zove, i to ću vam reći moje mišljenje barem, da su blage kazne prema maloletnim učiniocima, posebno i za sva krivična dela, a i ova, jako blage. Što mislim, znači? Evo, to znači, da ću vam reći konkretno u praksi, sam imao i više lica, znači da neko ko može da učini nekoliko krivičnih dela, ko ponavlja, ko je u problemu od 14. godine, 15. 16. 17. Povratnik, aha. Povratnik i to višestruki, da on ne dobija nikakve druge mere, se mere pojačanog nadzora vaspitnog od strane roditelja. Taj roditelj da je mogao da se nosi, možda on ne bi ni ponavljao to, razumete? Znači, postoji, sad kažem u teoriji, vaspitni dom, postoji maloletnički zakon, zatvor također postoji, ali verujte, u praksi, on je toliko retko se daje da je to prosto neverovatno. Znači, tu je dobro, hoćemo, nego ćemo izaći malo napolje. U kojim ustanovama mogu da se resocijalizuju deca kojima se izriču kaznene mere? Reći će nam danas naša Danica koja se nalazi na jednom važnom mestu upravo za taj proces. Danice, gde si tačno? Ivon, dobar dan tebi, dobar dan svim našim gledalcima. Ja sam trenutno u Zavodu za vaspitanje dece i omladine i baš u ovoj ustanovi trenutno je smešteno 16 dece, od toga njih nekoliko ima konkretne izrečene kaznene mere koje su vezane za narkotike, posjedovanje narkotika, ali i dilovanje narkoticima. Sa nama je danas Katarina Dimitrijević, koja ima celu jednu grupu od 6 ljudi koje ovdje svakodnevno vaspitava i resocijalizuje. Pa Katarina, reci mi kako i na koji način teče proces resocijalizacije? Kako ova deca ponovo mogu da budu jedan normalan deo društva? Pa ovako, postoje dva načina na koji se korisnici smeštaju kod nas. Prvi način jeste da ih uputi centar za socijalni rad i to je ta manja grupa gde su deca sa poremećajima ponašanja. A baš kao što ste malo prepomenuli, u mojoj grupi se nalaze deca koja su u sudu dobila meru upućivanja u vaspitnu ustanovu. Šta to tačno znači, odnosno kako se oni ovde resocijalizuju? Šta radite sa njima? Oni ovde provode od 6 mjeseci do 2 godine. Prvo kada dođu, kreće taj adaptacioni period. Za svako dete se pravi individualni plan tretmana. To jeste, gleda se koji su njegovi rizični faktori, to jeste na čemu će se raditi, šta treba se popravi, ali što je jako važno, gledaju se i protektivni faktori, to jeste na čemu se može raditi sa detetom. Kasnije dete kreće u grupu, smeštamo ga u sobu. Mnoga naše djece ne znaju neke bazične stvari, pa ih učimo da peru zube, peru ruke, te neke osnovne stvari, ne kažem svi, ali dosta njih dolazi iz tih disfunkcionalnih porodica, pa se radi i na tome. Imamo u sklopu sa zavodom i školu, to je škola za osnovno i srednje obrazovanje, zove se Vožd. Mi ih upućujemo, vaspitači upućujemo ih u školu, kasnije oni se vraćaju iz škole, rade sa vaspitačima domaće zadatke, tu se družimo, učimo jedni od drugih, stvarno lepo i kvalitetno provode vrijeme. Dakle, deca ovdje žive, nisu, ne dolaze od kuće, ali ono što je važno, ovo je otvoreni tip ustanove. Otvoreni tip. Šta to znači? To znači da oni imaju pravo na šetnju u dogovoru sa vaspitačem, sada kada je bio koronavirus, to jest još uvek je, imaju u dogovoru sa nama 2 sata šetnju, oni izađu i jave se nama kada se vrate i to im dosta znači, da baš bi bilo da provode sve ovde vreme, ne bi bilo. Šta se dešava ako posle 6 mjeseci ili možda te 2 godine koje si navela ponovo počine krivično delo? Pa deca uglavnom ovde kod nas napreduju. Mi radimo sa njima razne radionice od kreativnih, likovnih, psihoedukativnih. Deca prevaziđu uglavnom sve te svoje probleme koje su imali. Radimo radionice kojima se podiže samopouzdanje, razvijaju se nenasilni metodi komunikacije. Skoro svako dete ostvari neki napredak. Retko da kod deteta se ništa ne ostvari. E sada šta je problem? Najveći problem je to ukoliko se oni vrate u svoju matičnu sredinu, to jest u primarnu porodicu, a ona nije funkcionalna, dete ovdje osjetilo ljubav i toplinu koju stvarno svi vaspitači mu pružaju i ono je uradilo neki korak i popravilo svoj život, ali sada opet se vraća na početak i dosta njih tu regresira. To je nažalost problem. Šta se onda desi kada regresira? Gde je onda im je neka sljedeća tačka? Gde onda idu ako ponove krivično delo?
Pa postoji i vaspitno-popravni dom u Kruševcu, gde se također smeštaju maloletnici i mlađa punoletna lica do 21. godine. Na koji način se on razlikuje od ovog doma? Pa ovo je otvorena zaštita, a tamo ima i poluotvorena i zatvorena. Tamo ima i stražari, ovde ne, samo smo mi stručni radnici, vaspitači. Kao neko ko radi sa tom decom, kako se ti lično osjećaš, odnosno koliko je često da deca imaju nadu posle ovoga da se opet vrate društvu i nekom normalnom funkcionisanju? Pa posao je lep, dinamičan, pogotovo za nas mlađe vaspitače i deca se opuste sa nama, pričaju, osjećaju se nekako, stvorimo atmosferu kao da je ovo njihov dom. I njima bude teško kada treba da izađu, a i nama, zato što nekako emotivno se povežemo. Ali oni opet imaju tu neku nadu u bolje sutra. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme i govorili za Mi danas. Svakako, eto, jako je važno da postoje ovakve ustanove koje upravo to ulivaju nadu. Ivon. Upravo tako ulivaju nadu, ali koliko čujemo za sada samo šestoro dece je u ovoj ustanovi, ova druga su, nažalost, na ulici. Zorane, ono što hoću da vas pitam, evo, čuli ste i svoju koleginicu koja radi u ovom centru, a kako vaša praksa i ta neka vrsta razgovora, ne terapija, ali razgovora i upoznavanja sa problemom tim bazičnim izgleda kada vam dođe dete koje je već zaglibilo, da li u zloupotrebu ili konkretno ono čime se danas bavimo već u prodaju narkotika. Ja radim na klinici za lečenje bolesti zavisnosti i prosto taj deo, edukativni deo u cilju povećanja kritičnosti prema samom korišćenju supstancije je važan deo našeg psihološkog rada, naravno pored i nekog psihoterapijskog rada sa tom decom ili kasnije sa odraslom populacijom koji su naši korisnici. Jako je važan deo. Zapravo je deo i prevencije, trebalo bi to uključiti mnogo ranije, pre nego što oni dođu na kliniku, da prosto se zna do kojih posledica dovodi korišćenje. Da je to rezultat, evo sad vas realno pitam, i mi smo još od osnovnih škola, sećam se, dolazili su nam i inspektori i ljudi sa Vračara, iz policije i pričali, puštali filmove i prikazivali do kakvog pakla možete dođete u životu, pa nažalost ta moja generacija, 74. godište, mnogi od njih su upravo zaglibili u priču droge. Prosto ne možemo se od toga spasiti. Droga je postala deo svakog sistema, prosto ima je i od škole i u parkovima i u poslovnom ambijentu, i prosto naš stereotip o tome kako izgleda korisnik supstancije je potpuno pogrešan. To može bude i osoba koja je vrlo pristojne spoljašnjosti, veoma uspešna i socijalno poželjna. Da li daje rezultate ili ne daje rezultate, ne mogu sa sigurnošću da tvrdim, ali i neka daje jedan procenat, neka jednu osobu skloni od supstance, pa se već dosta toga učinilo. Šta ste rekli da bi moralo, evo pa ćemo mi da nastavimo. Ja moram se da dovežem. Mi imamo neku evaluaciju, znači on prilike tu proveru da li ima značaj prevencije. Iskreno kažem, ima potpuno. Znači mi, ako ne znam, držimo neku edukaciju, predavanje u nekoj školi pa nam sluša stotinu dece, neka jedno dete koje otprilike je nameravalo da zloupotrebi, odvratimo toga, mi smo uspeli. Znači, mora da se priča sa decom. To ne treba da radi samo policija. Ali postoji mogućnost da radi i policija, to mi je sada važno, jer kažu da roditelji, ukoliko primete da nešto nije okej sa detetom, i to je važan segment, da primete, ne da zažmure, da mogu da se obrate vama. Apsolutno. Drugo, mi držimo, osim tih predavanja deci, znači, radi se primarna prevencija, to su predavanja za osnovnu školu, radi se sa srednjoškolcima, postoje mnoge akcije, maturant, zdravo odrastanje i tako dalje. Radili smo u saradnji sa lekarima iz Drajzerove gore, radili smo sa ovim ljudima iz pravosuđa i tako dalje. Jel radite baš sa decom? Radili smo sa roditeljima. A sa decom? Sa decom, da. Mislim, kada dođu kod vas, dođemo kod vas na četvrto i pričamo, potražimo vas. Roditelji, maloletne dece koje imaju problem, bilo je dosta situacija, mi imamo i taj način rada da dolaze, stupe u kontakt sa nama, mi želimo i imamo i obavezu da takve roditelje primimo, probamo da pomogu, puno puta smo pomogli, znači ono koje jednostavno to je nekom razgovoru. Iako smo mi policajci, mi nismo po vokaciji. Bez obzira, ja mislim da ponekad malo i ta represija, to što ste policajci, možda malo se uplašiš. Ne samo represija, ima tu puno, jednostavno zbog iskustva, znači ono kao znamo kako da... Puno puta smo pomogli. Znači, naravno, pre svega,
trebaju da se u ove stručne službe uključe. Kažem, policija dolazi u kontakt sa njima samo zato što su oni, kad tad dođu u situaciju, da izvrše neko krivično delo. Jasno. Oni pre svega trebaju sve ove institucije, ovi zavodi, bolnice za... Svi zajedno nekako kao sistem. Da, ono što ste rekli u jednom trenutku, rekli ste da mislite da bi kaznena mera, odnosno politika, odnosno zakoni, malo smo se podsjetili, privatno smo razgovarali, pa smo rekli da je dolazilo do promene zakona u jednoj dinamici od 2005. Pa je bilo ono kao joj, za jedan joint 3 godine. Kako to sada izgleda? Pa znate kako, u praksi, opet kažem u praksi, za taj joint i za punoletna lica, znači ne samo za maloletna, znači će to prvi put ide taj oportunitet, takozvano plaćanje humanitarno, drugi put može nekada prođe i onda ide uslovna kazna. Tako da nije, iako to piše do 3 godine, u praksi zaista ne bude tako što se tiče samog uživanja. A kakva je situacija s povratnicima? Pa kažem, što se tiče povratnika u narkomaniji, u tom smislu, to je česta stvar. Uglavnom je to... U narkomaniji ili dilovanju? Ne, u narkomaniji. Rečem, u dilovanju, što se tiče punoletnih lica, teško, jer dobiju kaznu. Tu se opet vraćamo na onu priču oko kažnjavanja za maloletna lica. Jer oni uopšte, kažem, i kazna tu ne postoji, sem tog kaznog maloletničkog zatvora. Sve su to druge vaspitne mere. Znači, cilj da ga vaspita drugačije, da se uključi u društvo. E, ali tu dolazimo do problema malo pre oko prevencije što smo razgovarali. Znate šta? Ako neko, recimo, dođe pa se vrati u odelenje, a znaju da je priveden, da je bio na sudu za dilovanje, pa dođe opet pušten, pa onda ode opet neko delo uradi, pa je opet pušten. To je negdje utiče i na te vršnjake, širi tu negdje i negativnu sliku da, u smislu te antiprevencije. Znači da može. Da može. Kako se zove. To kažem, ja nisam opet kažem kao tužilac u svojstvu, kao advokat, ali ipak kod maloletnika treba gledati tu neku širu društvenu... Su oni svesni, mislim, oni su već ipak, ono što kažu, mali ljudi. Ne, tako znate šta... Su oni svesni toga da mogu da budu relaksirani, kao ne mogu mi ništa, imam 13. Kada budu povratnici, već posle više dela budu svesni i već su negde potpuno kažu, ok, do 18. sam miran. Znači godine i tada bukvalno znači, radi. I još moramo naglasiti jednu stvar. Čisto u praksi sam primetio nekoliko slučajeva gde su oni budu kao na neki način vezani, ucenjeni, uslovljeni. Pa nije na neki način, evo sad smo pričali. Jeste, oni ne mogu i ako hoće nekad da izađu iz toga. I upravo zbog toga evo i ovim putem pozivamo... jedini ko to može da rješi je sud. Znači, sud. Da, inspektore, škole i nekako mi imali učitelje, pa nastavnike, pa nas poznavali onu dušu kad pogledamo i primećivali sve promjene i zvali odmah roditelje. Kako to sada funkcioniše ili je ipak prvenstveno važan ugled škole, kako bih rekla, i to pozicioniranje u odnosu na ono što se dešava u odeljenjima? Da vam kažem nešto, ja mislim, gledajte, otprilike svi direktori škola, tako da li čuvaju ugled škola, to je istina. Ali ja lično, mi imamo obavezu otprilike u septembru mjesecu tamo da obiđemo i sve srednje i osnovne škole, ja i moje kolege koji se bavaju prevencijom, mi razgovaramo. Verujte mi da su mnogi direktori škole, ceo je trend da i te sve stručne službe u njihovoj škole, znači pedagozi, psiholozi i tako dalje, vrlo saradljivi, očekuju od nas. Mi ne možemo da postignemo koliko žele da dođemo da nešto pričamo, da nešto malo pomognemo. Evo, koliko malo. Ja uvek uputim i mi se trudimo da stignemo, ali otprilike i da oni, jedan veliki deo tog posla, oni sami već mogu da rade u školi. Ali rade? Rade, apsolutno. Znači, pa svi smo mi, ovdje svi smo mi, osim što sam policija, ja sam i roditelj. Roditelj, jasno. Nešto. Tako su i ti ljudi. Znači, jednostavno oni su zainteresovani da to bude sve u redu tamo. Da. Pitaću i vas, ali evo hoću i psihologa, to mi je nekako važan taj segment i to bude često pitanje kada su ovakve teme, ali zaista, kako roditelj koji nije možda odrastao u urbanoj sredini, evo sad ću dati jednu vrstu poređenja, to Beograd, pa malo kao ipak kad roditelji su tu onda snime da nešto nije okej, ali nije odrastao u urbanoj sredini prosto da prepozna da odlaze stvari u lošem pravcu kada je njegovo dete u pitanju. Ja znam, pre svega ja bi nekako s ovog mesta poslao poruku da se droga ne nalazi samo u velikim gradovima, da i u malim sredinama ima i tekako mnogo supstanci i tekako mnogo izazova i za decu i za tinejdžere i pozvao roditelje da odvoje neko vreme da razgovaraju sa svojom decom u vezi sa supstancama. Jer prevencija počinje pre svega u porodici
I to je mesto odakle je najuspešnija prevencija. Ovo mi kasnije što ćemo kroz neke... A koji su simptomi, kako možete, evo vi radite u bolnici, na koji treba da se obrati pažnja, evo sad različiti verovatno u odnosu na sve ove droge o kojima smo pričali, sada koje preuzimaju primat kada su sintetičke u odnosu na neke druge? Zavisi od droge do droge, prosto nekako ne mogu da za sve pobrojim simptome po kojima bi se mogli prepoznati, ali neke uopštene stvari su problemi sa snom, problemi sa ishranom, izostajanje iz kuće, odlazak, nestanak iz kuće na nekoliko dana, tajnovito ponašanje, gubitak stvari iz kuće. Prosto to su sve neki znaci koji mogu nam ukazati da ta neka osoba ima kontakt i problem sa supstancama. Jel problem, vi znate, vi sad kao i roditelji to, da vole roditelji kada prosto si u nekim osetljivim godinama, 13-14, malo da vide šta se dešava u torbi, farmerkama, jakni. Jel taj jedan joint, hajde uslovno da kažemo, je već ono ozbiljna crvena situacija? Ne, iako se inspektor ne bi baš mnogo složio sa mnom, jer prosto ima i to je jedan... Nije mi stav, pitam vas. Da, to je jedan mit da je marihuana pristupna droga. Ja bi se naravno složio... Šta da je? Pristupna droga. Da, neko ko koristi marihuanu će sasvim sigurno završiti na heroinu. To je nekako naša percepcija kada pričamo o supstancama. To se u praksi ne dešava. Otprilike 10% korisnika marihuane će da dođe i u kontakt sa heroinom. Ali podvlačim da ne postoje lake i teške droge. Sama korišćenje marihuane nekako dovešće do na taj način izmena u ponašanju i ličnosti. Mi ćemo postati podložni tome da eksperimentišemo i sa nekim drugim supstancama, znači otvore se vrata, jel? Otvore se vrata, ali ne mora da znači da ćemo mi kroz ta otvorena vrata i proći. Moramo ovo samo da kažem. Ja vas sad ovde čekam i kao roditelje i kao inspektora. To je iz moje policijske prakse. Da. 2003. godine imao sam slučaj, tada sam radio na krvnim deliktima, imao sam slučaj samoubistva jednog momka. Znači, moj posao je bio da utvrdim da li je bilo samoubistvo ili ga je neko gurno sa tog prozora. On je otprilike u društvu svog brata. Znači, prvi put u životu upotrebio cigaretu marihuane. To je bilo neka modifikovana marihuana, otprilike osim što ga je stimulisala, ona je izazvala neke halucinacije. On je u svojih ruku pomislio da ima krilo, on se zatrčao, bio otvoren prozor i skočio kroz prozor i izvršio samoubistvo. Znate, nikoga nije gurno sa tog prozora. Znači, ja ne smem, mislim, otprilike trebamo da insistiramo o tome da je marihuana ili svaka druga droga indikacija svaku drogu. Znači, jednostavno, ne smemo da im pričamo to. A inspektore, a šta je primamljivije u ovom trenutku u kojem, mislim, krećemo da živimo taj neoliberalizam i sad imamo ta opet opšta mesta, mi sad vidimo kao drugara, neko koji vozi dobar auto, tu su devojčice, to bude motivacija. Da li je jedino to? Znači, sad već mi ovog popodneva ne pričamo toliko o konzumiranju, koliko zaista o tome da su oni krenuli sa 13-14 godina u ozbiljan posao iz koje, kako kaže advokat, je vrlo teško izaći. Naravno. Jednostavno moramo da represivno se radi, ali moramo jednostavno da razvijamo kod dece ono što sam rekao, znači stav, da napravimo tu atmosferu za njihovo zdravo odrastanje. Ja iskreno kažem, ja potpuno razumijem sve komercijalne programe koji se emituju, ne znam, i na vašoj televiziji, bilo kojim i tako, ne znam, razumete, ali jednostavno ceo trend treba društvo da zauzme da nam deca malo zdravije odrastaju. Pre svega sve ide iskreno iz porodice, roditelji danas stvarno žure jure rade, znači za tom egzistencijom i tako dalje, trebaju, mislim, deca nam odrastaju, da vam kažem, i svi, ali nekako, iako se oni otimaju, žele da budu samostalni, mi moramo da zadržimo tu neku određenu bliskost sa njima. Mi smo imali dole, kad pričamo s nekim roditeljima, on jednostavno ne poznaje svoje dete. Evo kažem, mi moramo svi da znamo kako nam deca mirišu. Znači, ako neko upotrebljava marihuanu, znači taj miris upaljene marihuane dugo ostaje na telu, u garderobi kosi, tako dalje. Ali šta ćemo sa ekstazijem ako ne mirišu? Naravno, ekstazi menja ponašanje. Jednostavno, ceo taj manir zloupotrebe droga, ta želja da se eksperimentiše, da se uđe u taj svet,
menja njihovo ponašanje. Ja pretpostavljam, psiholog malo bolje zna od mene, jednostavno to sve, ako imamo neku blisko sa detetom i kao roditelji... Da li mesta na koje oni izlaze mogu da odrede neki, ajde da kažemo, lifestyle ili pravac, muzika koja se sluša? Da li to isto treba da nam budu neke indikacije? Pa da, jeste. Znači, ono, ne znam, godinama postoji ta predrasuda, ne znam, svi klinici koji slušaju tehno muziku, elektronsku muziku, prilike zloupotrebe, ne svi, jednostavno, da većina njih da se na takvim mestima, istina živa, znači narkodileri su na takvim mestima. Narkodileri su na takvim mestima. I jednostavno postoji šansa tako dete lakše dođe u kontakt sa dilerom gde može da nabavi tu sintetičku drogu. Stigu smo do toga. Ali to ne treba da bude predrasud. Ne, ne, jasno mi je, mislim, ako volite tu muziku. Puno djece koji slušaju tu muziku, koji nemaju veze sa drogom. Ali gde još, na koji način to bude, mislim, ja sad malo, ono koji kroz film kao bude ono, e, mali, ajde dođi kao, sedi ovde da malo popričamo, pa jel bi se tebi svidelo da imaš motor, pa neku plavušu na tom motoru, pa da dobro živiš, pa da možeš da putuješ. To su sve te kao pričice. Gde se sreću ta deca od 13-14 godina sa ljudima koji su već pozicionirani u ovom gradu, da se ne lažemo, i bave se svojom delatnošću? Jednostavno, svi mesti. Znači, oni, ja mislim da se pre svega deca koja žele da uđe u narkomaniju, oni prvi obrate narkodileru. Znači, oni stupe u kontakt sa narkodilerom. Znate, oni nabave narkotika, ovo ono. Kasnije se oni jednostavno regrutuju tako što se preporuče svojim lošim ponašanjem, na primjer, pretpostavljam, tako dalje. Lošim ponašanjem u kom smislu? Pa ili su nasilni, ili su pripadnici... Moraju da se dokažu, jel, u toj grupi. I tako dalje, znate, ono, to ih preporučuje za takav posao. Znači, postoje, znači, svaki narkodiler ima svoje prodavce, svoje vojnike koji to rade, rasture drogu, oko škole. Ne bih ja nikad rekao u školi. Ne u školi, ali u školskom dvorištu uveče, da, do obližnje kafiće gde se lova odnosi. Evo, ja to s prozora gledam, mislim, kako da vam kažem. Nisam htela da iznesem taj podatak. Da, direktori se trude, nastavnici, dok su deca tu, ali onog trenutka kada krene veče, onda je to jedna potpuno druga energija. Da li treba pooštriti kaznenu politiku? Evo, pitam vas ovo po drugi put. Znam, ali u kojoj meri, na koji način? Da, eto, i kao advokat, ali nisam tužilac, u tom smislu smatram da treba, apsolutno, i to ne samo kaznenu... Ili ima neko pozitivno iskustvo iz nekih evropskih zemalja ili zemalja iz regiona koje je dalo rezultate na ovu temu? Pa gledajte sad, kod njih je to malo drugačije. Negde su čak u nekih zemljama droga... Ova, niko ne kaže da je laka, ali marihuana je negdje čak i dozvoljena. Ali oni kažu da je Holandija smanjila stopu zloupotrebe psihoaktivnih supstanci jačih. Usled legalizacije. To jeste sve, ali kod nas je to još uvek na nivou studija i toga, još nismo ni približno legalizacije. Nismo ni približno, ok. Ali gledajte šta hoću da vam kažem nešto drugo. Ta maloletna lica, ako njima najčešće, znači i danas govorimo, oni su uglavnom izvršioci drugih krivičnih dela. Znači oni kao da srljaju u sopstvenu propast, pušteni su, znači oni budu i kradu, i razbojnička dela, pa onda uzmu kod iste narkotike, pa ih onda, i lako ih oni vrbuju, kao što je rekao malo prije inspektor, to je upravo, oni sami traže posle i dajte mi novac da zaradi neki novac, prodavaće, radiće, šta god treba. To je prosto jako teško ih iščupati. Kaznena politika, i tu ću završiti što sam rekli, i nije tako loša teoretski. Ali, kažem, u praksi sudstvo po meni mora da daje što pre da izvlači tu decu sa ulice, da im pomogne i njima pre svega, da pomogne da ih smeštava što više u zavodske ustanove gde će moći on vaspitno popravne domove. Ovog tipa gde smo mi danas bili. Da, tipa ima još, znači, i vaspitnih popravnih domova i specijalnih ustanova da ih rehabilituje što pre, da ih vrati u normalne planove društva. Kakva je situacija s devojčicama? Mi smo ovdje u uvodnom prilogu rekli da zapravo taj snimak je samo pokrenuo buru njene konzumacije narkotika. Koliko su one u tom baš uzrastu spremne ili da učestvuju aktivno ili da pomognu drugarima? Kada pričam, na primjer, roditeljima o drogama i tako dalje, pokazujem, pa pokažem kokain, ja nekad malo i uplašim roditelji ženske dece. Velike ženska deca u nekom srednjoškolskom uzrastu, zanimljivo, naprimjer, pre dođu u kontakt sa kokainom nego dečaci u tom istom uzrastu. Zašto? Prilike, pogotovo ako je devojka atraktivno lepa i tako dalje, ona je, njen momak je, naprimjer, neko ko je stariji, ko vozi dobar auto, koji se očekuje ispre škole. Ona preko njega pre dođe, nažalost, u kontakt sa kokainom. Naprimjer, po meni,
To je potpuno izjednačeno, ali evo konkretno za kokainju to je vrlo zanimljivo. Znači, pre devojčice dolaze u kontakt. Pre devojčice dolaze u kontakt sa kokainom. Da. Je li to neko iskustvo i evo ovde iz rada, iz prakse, kada govorimo o ustanovi? I kažu da, da u, nekom, u nekoj analizi, da kada govorimo već o situaciji kada uđemo u drogu, da je mnogo teži proces, pa iskoristit ću taj izraz, skidanja žena, no muškaraca. Je li to tačno ili... Ne bih ja tako neke ocene iznosio, prosto svako lečenje je individualno i zavisi od osobe do osobe, od specifičnog sklopa ličnosti, strukture ličnosti, ali ja bih se samo nadovezao na nešto u vezi kaznenih politika. Prosto da, možda treba poštiti kaznenu politiku, to nije moj domen, ali prosto to neće dovesti ni do čega ukoliko se sam primarni problem bolesti zavisnosti ne reši. Da, jesu oni verovatno povratnici i ja iz razgovora sa njima znam da oni čine brojna krivična dela, ali i narkomanija je bolest zavisnosti koja je hronična bolest zavisnosti i česti su recidivi, često je vraćanje samoj substanci. Jel, tako da jedno bez drugog prosto neće dati nikakvog, nikakvog rezultata. Jasno mi je ovde, ali bukvalno vam kažem, stavljamo ono zarez i prosto vrlo brzo da se vidimo i da imamo jedan kontinuitet, mislim da je važno i sa medija ovih konkretno, pošto nećete videti te sadržaje ovaj, o kojima ste pričali, da pričamo na ovu temu vrlo angažovano. Da vidimo šta su gledaoci rekli, to nam je sada zanimljivo, odnosno šta misle. Njih 74% smatra da droga ima, da droga ima čak u osnovnim školama, a 26% misli da je nema. Postoji i ta zabluda, čak nekad i kad kažete roditelju da moje dete već lagano ulazi u taj svet, kao da žele da zažmure i da tu činjenicu ne prihvate. Znam da vam je to iskustvo. Hvala vam najlepše što ste ovo popodne bili u emisiji Mi danas. Hvala vama. Hvala vama. Odlično bi mogla ova tema zapravo i nadovezuje se. Sve je više istraživanja koje nas upozoravaju da su deca gojazna, da se nezdravo hrane, da se ne bave sportom. Bavljanje sportom postaje sve skuplje. Roditelji za jedno dete u proseku izdvajaju od 3 do 4.000 dinara. Kako bi bilo zapravo fizičko aktivno, jel? Šta se dešava sa časovima fizičkog vaspitanja u školama? Nekada je sport u školi bio sve što smo imali i bili smo zdraviji. Kriva kičma, ravna stopala, gojaznost kod mlađih osnovaca. Sve su to posledice smanjene fizičke aktivnosti. Kada se tome dodaju skoro dve godine online nastave, različiti deformiteti, koštanost globnog sistema, samo su još više došli do izražaja. Umesto 3 časa nedeljno, koliko ih je bilo pre korone, u vreme pandemije taj broj se smanjio na 1, i to ne svake nedelje, i to baš u vreme kada su kretanje i fizička aktivnost najbitniji. Kako je fizičko od važnih predmeta za razvoj dece palo u zapećak? Roditelji današnje dece sećaju se i igara poput Između dve vatre, Arjačkinje barjačkinje i Janine banine, ali i osnova svih sportova koji postoje, od pojedinačnih do kolektivnih, od borilačkih do atletskih. Čega je od svega toga ostalo? Fiskulturne sale imaju više posetilaca u večernjim časovima, kada se iznajmljuju klubovima i pojedincima za različite sportske aktivnosti. Kozlić je uglavnom sa strane, strunjače spakovane, a deca jedva znaju razliku između rukometne i odbojkaške lopte, osim ako se ovim sportovima ne bave van nastave. Skrajnuta nastava fizičkog vaspitanja pokušava da se vrati na pređašnje nivo. Svetska zdravstvena organizacija deci i adolescentima preporučuje sat vremena dnevno umerene fizičke aktivnosti, a 3 puta nedeljno ona bi trebalo da bude intenzivnija i da bude dostupna svoj deci, a ne samo onoj čiji roditelji imaju novca da to priušte. Stručnjaci sve više upozoravaju da je fiskulturna reforma u školama neophodna. Što je lepo bilo setiti se ove sale. Reforma školskog sporta. Donacije školama u loptama, koševima, spravama. Da li smo počeli ili se tek pripremamo da se vratimo unazad godinama, kada su časovi fizičko bili obavezni sa opremom za fizičko, sa patikama, vežbama, poligonima, igrama sa loptom, takođe i trčanjem, naravno. Fizičko je prema ocenama stručnjaka gurnuto na marginu i kakve će posledice toga biti? Da li je moguće nešto učiniti? O tome pričam sa doktorom Miroslavom
Miroslavom Markovićem iz Saveza profesora fizičkog vaspitanja Srbije, profesorkom doktorkom Ivanom Milanović sa Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja i doktorom Ranislavom Strahinjićem iz Zavoda za sport, iz Zavoda za sporta Vojvodine. Gledaoci, vas pozivamo da se baš direktno uključite. Do sada ste to mogli putem poruke, a sada malo i da vas čujemo. Pitanje za vas je da li se sport iz škola preselio u privatne klubove. Dobar dan, što volim ovako kad mi je rekao puna kuća, puno gostiju. Hvala na gostoprimstvu. Da, moje zadovoljstvo. Stvarno, vi ste rekli, evo dok smo malo privatno časkali, pa nije baš tako strašno, pa ćemo sad da vidimo šta se zaista dešava sa fizičkim vaspitanjima. Kako vi vidite ovu situaciju? Meni je bilo nešto mnogo lepo kad sam videla ovu salu i to je bilo potpuno prirodno da odeš na svoj čas fizičkog, patikice crne, mi smo tad u sportu se oblačili, bela majica, šorts i furej. Međutim, sad, hoću. Evo vi? Da, pa šta reći? Pa ne zaplakati ga, šalim se. Situacija nije baš tako crna kako se često prikazuje u medijima. Naravno da nije baš ni najbolja. Ako pogledamo da je ceo obrazovno-vaspitni sistem pomalo degradiran u posljednjih možda, da kažemo, nekih 10-15 godina, ne možemo baš da kažemo da je situacija u školama u svim školama jako loša. Naši nastavnici se trude u nekim mogućnostima koliko oni mogu, ali prosto situacija nije baš dobra kao nekada što je bilo. Eto, to generalno mogu da kažem, nije baš kao nekada kad smo mi išli. Definitivno. Gospodine Markoviću, vi ste radili baš konkretna istraživanja, ne znam koliko ste dugo posvetili vremena istraživačkom radu za cijelu Srbiju, da bismo imali uvod i kakvi su rezultati. Što se tiče Srpskog saveza profesora fizičkog vaspitanja, mi smo za vreme korone radili jedno opsežno istraživanje gdje smo došli do određenih podataka vezanih za realizaciju nastave fizičkog vaspitanja u vreme COVID-a. I vi ste lepo rekli, zapravo u vašem uvodu je rečeno da je skrajnuto na marginu za vreme COVID-a. Doduše, naše kolege su kreativne pa su se nekako dovijale i na različite načine pokušavale da animiraju decu da se i za vreme COVID-a bave fizičkim aktivnostima. Shodno tome neki rezultati kažu da je otprilike nekih 50 i nešto posto kolega uspjelo da bar dva puta nedeljno aktivira svoje učenike u skladu sa preporukama koje je Savez dao ministarstvu. Ministarstvo neke usvojilo, neke ne. Uglavnom, trudili su se da se izbjegavaju kolektivni sportovi, kontaktni u stvari, a pojedinačni sportovi, atletika i gimnastika se realizovala. Da, vi ste kvalitetno iskoristili svoje vreme za vreme COVID-a da biste došli do ovih podataka, ali realno šta se dešavalo pre COVID-a, jer mi imamo ovu priču o čemu ste vi malo čas govorili, već malo duži vremenski period i u medijima, uopšte se sve prisutno kada govorimo o časovima fizičkog. Pa Savez zajedno sa fakultetima i uspeo je, da kažem, nekako da pokrene i da pokuša da unapredi nastavu fizičkog i zdravstvenog vaspitanja. Znači, ranije smo imali dva časa fizičkog vaspitanja i sportske aktivnosti, negde do 2005-2006. godine. Nakon toga smo imali dva časa fizičkog vaspitanja i izabrani sport, pa smo imali dve ocene. A onda smo uspjeli na kraju od 2015. reformom da nekako uspijemo da ubacimo tri časa, znači u nastavu, znači dva časa fizičkog vaspitanja, jedan čas ofe u petom i šestom razredu, pa jedan i po čas, znači sad dete u petom i šestom razredu ima jedan i po čas fizičkog vaspitanja koji se realizuje kroz dva oblika rada, to je fizičko i zdravstveno vaspitanje i obavezne fizičke aktivnosti. Sedmi i osmi razred ima čista tri časa fizičkog vaspitanja, međutim korona se sasekla u tome, mi se trudimo da i dalje unapredimo to i cilj našeg saveza jeste da idemo 3+2, tri časa fizičkog i zdravstvenog vaspitanja, a neka dva časa kroz sekcije ili neke sportske druge aktivnosti koje dete izabere. Gospodine Strajnić, vi ste isto kvalitetno iskoristili ovo vreme, sad ne znam da li u istom periodu, ali u svakom slučaju radili ovu vrstu istraživanja za Vojvodinu. Šta kažu rezultati? Pa znate kako, mi smo od 2018. godine i bukvalno pred samu pandemiju prekinuli sa istraživanjem, znači krajem februara 2020. godine. I složit ću se sa koleginicom, nije sve tako crno kao što možda pričamo. Rezultati su otprilike na nivou tih ranijih istraživanja, ako gledamo koje su rađena 90-ih i 80-ih godina na teritoriji... 80-ih, boga mi, je bilo još dobro, ali 90-te su mnogo me promijenili. Pa posljednje istraživanje što je Zavod radio ovog tipa je 90-te bukvalno godine i taj motorički potencijal kod dece postoji, deca žele da se bave sportom, znači sve ono što pričamo da smo mi neka sportska nacija i tako dalje, sve to postoji. Međutim, složit ću se i sa koleginicom da
da se vreme promenilo i da deca imaju sad neka druga interesovanja. Postoje neka druga interesovanja i interesovanje za bavljanje sportom i samim časom fizičkog vaspitanja se smanjilo i prilično umanjilo u procentima. To je onako slobodno vreme. Mi smo zaticali, znači na svakom času fizičkog vaspitanja po 4-5 devojčica koje ne rade, fizičko nemaju neki pravi razlog, sede, jednostavno ne žele da se znoje, tako da to se nekako provlači, a pokriveni nekim opravdanjima i tako dalje. Znači mi stalno gubimo nekih 20% neke dece koje se apsolutno ne bave. Možda postoji drugi podaci, ali mi šta smo zaticali na terenu, to je otprilike tako. Ali generalno, knjiga koja je izašla u oktobru 2020. godine pokazuje da taj potencijal postoji kod dece. U nekim segmentima, naravno, moramo da radimo više, pogotovo neke sposobnosti koje razvijamo treningom i samim časom, tipa gibkosti i neke vrste snage. Znači, treba više da radimo sa decom, ali deca žele da rade i da treniraju. To je bitno, da, to je znači to je osnova. Zaključen, a ono što da. Smo naveli kao problem, malo su direktori, ali ti neki dogovori, pa onda ovaj školski teren, odnosno sala, postane sala za mali fudbal u nekih par termina. Jel to može da pravi problem ili nema veze sa ovom statistikom? Pa, ajmo iskreno. Da budemo iskreni. U posljednjih 10-15 godina, nažalost, iznajmljivanje tih sala je otišlo u neku drugu priču. Mm-hmm. I mislim da je u jednom trenutku Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije pokušalo da to na neki način reši, ali tu se nešto zastalo, pogotovo ove posljednje dve godine zbog korone i svega. Šta bih ja htjela da kažem? Kažite, izvolite. Mi koji smo na fakultetima, pošto sam ja inače profesor na metodici fizičkog vaspitanja Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje u Beogradu. Mi se trudimo da ove nove generacije koje izlaze sa fakulteta, naše buduće profesore, učimo jednom drugačijem pristupu u odnosu na ono što je nekada bilo. Zašto? Zato što su se i deca promenila i vreme se promenilo i ona nastava fizičkog vaspitanja koja je nekada bila nije, kao što je kolega rekao, toliko interesantna današnje deci. Znači, nastavnik fizičkog i zdravstvenog... Kako je to promjena? Ivana, baš me živo zanima. Evo, ja ću reći, profesor, kolega Miroslav je u pravu, mi smo se potrudili da reformišemo i programe fizičkog i zdravstvenog vaspitanja i vidjet ćete da tu sad postoji jedan akcenat koji više ide kod tom nekom zdravom načinu života, ka tome da se pobude interesovanja dece za fizičko vežbanje. Znači, nastavnik više ne može da bude neki strogi nastavnik koji, nažalost, tamo stoji u mnogim mislima nekih današnjih, možda starijih osoba. On mora da bude delimično strog, sa određenim pravilima, ali mora da bude i neko ko je kreativan, ko unosi sve što su novine u današnje vreme, a to su čak i tehnologije koje mi inače uvek govorimo da su nešto što je protiv nas. A kakav on benefit nam daje kroz fizičko obrazovanje, savremene tehnologije? Savremene tehnologije, pa dolazimo do onoga što je sada u nekim zemljama sasvim uobičajeno, a to je da u jednoj školskoj sali imate mogućnost primene tehnologije, korišćenje tehnologije u smislu prikazivanja određenih interesantnih sadržaja koje treba da prođete sa decom, korišćenje mobilnih telefona ukoliko se rade određena testiranja u smislu praćenja fizičkog razvoja. Ništa više medicinka, ništa ni skakanje, ništa kozlič. Naravno da stoji i medicinka i skakanje, ali u nekom pravcu u smislu da se to sve spoji i da bude deci interesantno. Jer ukoliko to nije interesantno, sve što je strogo i obavezno počinje da biva nepopularno. I to je ono što u nekom pravcu to mora da se na taj način menja. Ali naravno, mora da ostanu postulati u smislu svih onih nekih postulata sportskog treninga. To su zdravi postulati, moraš doći na trening, moraš biti na fizičkom vaspitanju. Šta su neke dobre promjene u ovom programu? Više nema oslobađanja učenika od praktičnog dela nastave u osnovnoj školi i u gimnazijama, čeka nas reforma stručnih škola. I vi sada, ukoliko niste u mogućnosti, kao što je nekada bilo, znamo da imamo u srednjoj školi učenike koji su se oslobađali nastave, toga više nema. Znači, bar u gimnazijama, šta rade ti učenici? Ili će biti, pretpostavljamo, sa nekom određenom dokumentacijom. U obavezi su da prođu makar, naravno, da rade ono koliko mogu, sa dokumentacijom medicinskom koja stoji od određenih lekara. I šta još moraju da znaju?
moraju da znaju određeno teorijska znanja koja će im značiti sutra u životu. Odmah toga. Sad mogu da ti koji nisu... Hoćemo, ali samo da dečakine da se postavimo. Kada govorimo o reformi, evo od Ivane smo čuli jedan segment. Šta ona još konkretno podrazumeva? Koje ste to pitanja otvorili i zapravo sa tendencijom da je poboljšati? Ono što je jako bitno i što je koleginica rekla, samo da dopunim, jeste da smo dali nastavniku slobodu da prema interesovanju dece osmisli čas. Znači, nastavnik je taj koji je kreativan i kome je data sloboda da radi ono što misli da je najbolje za dete, koristeći naravno i te savremene tehnologije. Postoji toliko aplikacija koje mogu nastavniku i detetu da pomognu. Pa nastavnik pomoću tih aplikacija može da prati svakog učenika. Pa evo sada da kažem i tu novinu, to će bolje kasnije koleginica da vam kaže, radi se taj neki novi softver praćenja motoričkih sposobnosti i fizičkog razvoja učenika. O tome možemo malo kasnije da kažemo. Ono što je jako bitno, sutra i ta deca koja ne mogu da rade fizičko vaspitanje, nego steknu određena teorijska znanja, njima je to neophodno. Iz prostog razloga će oni sutra imati svoju decu i neophodno da njih motivišu da rade. A nastavnik je u stvari danas u stvari treba da bude motivator, Ivana, kao što je rekla, treba da postoje pravila, ali osnova je da bude motivator i da motiviš. Za vreme mi je ljubav moljac iz majstori. Izvinjavam se. Ako molim vas samo te neke ili lajanje na zvezdi. Prosto, ljudi kada pomenete fizičko vaspitanje, to nekako gledaju nastavnike fizičkog iz tog nekog perioda. Bilo bi lepo kada bi možda i vaša televizija ili neka još druga. Hoćemo čim krenete sa svim ovim programima. Drugačije rade. I to i činimo iz različitih oblasti obrazovanja. Nažalost, uvijek se samo negativni primjeri u medijima. Ali bit će pozitivnih. I sad, pretpostavljam da je za vas bio izazov i kada govorimo o manjim mestima i uopšte kakva je situacija, recite nam u Vojvodini, da li zapravo kada imamo jedno malo mesto koje je broj 5000 stanovnika, da li to podrazumeva da će škole imati i salu, i to je bio jedan od problema, o fiskulturnu salu. Vidite, gde se održavaju časovi? Sad smo već u situaciji da je 5000 veliko mesto. Mislim, kako nam sela odumiru, mislim, stvarno smo zaticali razne situacije, a samo sekundu da se vratim na ovo prethodno, znači mi moramo stvarno da motivišemo tu decu da se pokrenu, to je suština. Znači mi smo ih motivisali na tom testiranju starim iz Eurofit baterija, nekim običnim kratkim testovima i deca su bila prezadovoljna kada ćete doći opet i tako dalje. Znači te neke inovacije da nije klasičan taj čas fizičkog vaspitanja, ajmo zagrevanje, vrsta, strog, pištaljka i tako dalje, moramo jednostavno da se prilagodimo, da pratimo i ovo vreme i tako dalje. Znači ono što je suština da se to neko dete oznoji, da se razgiba i tako dalje, da li ćemo koristiti mobilni telefon, da li ćemo kupiti neke nove sprave, da li ćemo i stalno nešto testirati i tako dalje, to je sad već na nama. Mi smo, što se tiče nas u ovom testiranju, samo da kažem onako neki presek, znači oko 8000 dece istestirali. Za potrebe ove knjige je iskorišćen jedan homogeni uzorak od 3133 dece. To je ovo stanje fizičke sposobnosti i morfoloških karakteristika deca osnovnoškolskog uzrasta. Jedna od delatnosti zavoda je periodično praćenje stanja fizičke sposobnosti dece, omladine i stanovništva APV. Mi smo krenuli sa decom. To smo uradili do pandemije. Sada nastavljamo, plan je da se nastavi testiranje srednjoškolaca, studenata i određenih uzrasta odraslog stanovništva da bi upotpunili to kompletno jedno testiranje veliko. I samo da kažem ovo što ste me pitali, u malim mestima, znači bilo je mesta koje nisu tako mala, nemaju ni jedan klub, na primjer. Nema ni kluba. Nema ni kluba. Znači, u školi se radi tako kako se radi, uglavnom u manjim mestima čak se i bolje radi. Mislim, i tu ima raznih situacija i raznih nastavnika i raznih škola i raznih oprema. Međutim, dešavalo se da u relativno i većim selima ne postoji ni jedan sportski klub. Da. Naprimjer, znači, van nastavne aktivnosti. Pa van nastavne aktivnosti ne postoje. Ali ono prvo što ste pitali isto oko tih termina nakon škola, završetka zadnje, posljednjeg časa, znači to je prosto nemoguće obezbediti deci i u Novom Sadu i jako su retke situacije da deca mogu besplatno da treniraju košarku ili odbojku ili nebitno sad koji je sport. Mi smo time i uveli, da malo smo se mi bili ovdje raspričali, pa bio je uvodni prilog koji upravo govori o tome koliko je zapravo roditeljima potrebno novca. To su te neke sekcije koje su bile pre. Ono što hoću da pitam, je li postoji neka razlika, sada bavili ste se s jednom vrstom analize da bismo krenuli u reformu, kada govorimo o interesovanju urbane dece, uslovno rečeno, odnosno dece koje žive u urbanim sredinama i dece koje žive u manjim mestima, negde u unutrašnjosti, evo konkretno u Vojvodini.
za koji sport su oni najviše zainteresovani. I ta neka, kao bismo pravili paralelu, dečaci, devojčice. Više možemo, hoćete vi da kažete. Kako god, evo, što se tiče našeg istraživanja, kod dečaka dominira fudbal. Dobro. Zatim ide košarka, pa jedna praznina, u stvari i posle fudbala ide praznina, pa ide košarka, pa praznina, pa onda dolaze svi ostali sportovi. Kod devojčice odbojka dominantna, svaka treća devojčica otprilike, svaki drugi dečak trenira fudbal, a svaka treća devojčica trenira odbojku, to je otprilike neki presek. Onda ide košarka na drugo mesto isto kod devojčica, pa velika praznina i onda ide idu svi neki ostali sportovi, s tim da devojčice u procentu od 20 negde procenata devojčice se bavi aktivnostima koje se ne podvode pod sport, to su jazz, balet, folklor i tako dalje, znači neki ples i tako dalje, modern ples. I to je super. Znači, to je svaka peta devojčica se otprilike bavi, ali to je fizička aktivnost i to treba isto pohvaliti. I to je super. U Srbiji kakva je situacija u toj nekoj podeli interesovanja za sportove, a potom... I Vojvodina je valjda deo Srbije. Pa ne, jeste, prosto smo podelili, evo sad. Da nema neke velike razlike između Vojvodine i čitave Srbije, ovo što je kolega Strajnić rekao, postoji možda jedina razlika između interesovanja devojčice i dečaka prema nekim sportovima, ali ono što su, i mi imamo jako puno istraživanja koje smo radili, i to čak na reprezentativnom uzorku cele Srbije, gde je bilo obuhvaćena i Vojvodina i jug Srbije, pa čak i... Šta se na jugu dešava, Ivana? Šta se na jugu dešava? Šta mislite, šta se dešava na jugu? Veliki problemi u smislu opremljenosti škola i to je jedan od velikih problema u smislu da 30% škola otprilike u Srbiji nema salu. Nema salu. I to je nešto što ja mislim da treba da bude negde prioritet i to naravno stoji i u strategijama i Ministarstva omladine i sporta i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Dobro, to stoji? Stoji, tako je. Ali mislim da sada sa mogućnošću, jer smo mi sada zemlja pristupnica Evropskoj uniji, postoje veliki pristupni fondovi za infrastrukturu u čitavom obrazovanju i u osnovnom i srednjoškolskom i visokom. Mislim da to treba sada stvarno država Srbije da iskoristi i da se na osnovu određenih statističkih analiza, a mi upravo sad na tome radimo, radimo da se vidi trenutno stanje u celoj Srbiji po opremljenosti škola, zatim i po opremljenosti sa spravama i rekvizitima i kada se to bude uradilo, neki plan akcioni mora da se uradi u smislu nekog ravnomernog sada poboljšanja stanja. Vidim ja da Ivana neće ona odustati od ovoga. Ne, Ivana neće odustati. Ivana iz ove oblasti jako dobro vide. Svi znaju koliko radimo na tome. Naravno, ova emisija koja kratko traje, možemo se vidjeti svake nedelje. Verujem, verujem. Uvek je malo tog televizijskog vremena. Mi smo nešto i vama pripremili. Ura, ura, fizkultura. Naša Danica je pronašla zapravo jedan pozitivan primer svega ovoga o čemu mi pričamo. Danice, gde si tačno? Otkri nam lokaciju. Ja, na bazenu, bravo! Ivon, tako je, ja sam u jednoj osnovnoj školi, odnosno osnovnoj školi Đorđe Krstić, koja je jedna od retkih škola u Beogradu u kojoj deca imaju bazen i koje mogu za svoju fizičku kulturu, odnosno za časove fizičke kulture da koriste bazen. Ali svakako, za početak ovog uključenja, moji današnji sagovornici, odnosno učenici 6., 7. i 8. razreda su nam svima nama pripremili jedan performans. Sad ću da vam pokažem o čemu se radi. Danica, moja imenjakinja, će da počne. Možete krenuti. Mi danas kajemo. I toliko od ovog početnog performansa, ali sa nama je danas ovde takođe i profesorka fizičkog Sanja Janjušević. Sanja, pa koliko često se za časove fizičkog u stvari koristi ovaj bazen? Dobar dan, prvo pozdrav svima. U suštini ovde đaci imaju mogućnost, znači od prvog razreda da koriste bazen, ali od petog razreda kao treći čas koji je obavezan, znači imaju svakako svake nedelje ili svake druge nedelje da koriste bazen, znači da napreduju tome i da iskoriste maksimalno taj uslov koji imaju ovde kod nas u školi. Koliko se deca onda raduju tom bazenu? Da li su više entuzijastična za časove plivanja nego za obične časove fizičkog?
Pa ja mislim da u suštini za sve što se deca izanimiraju, da je onda svakako to i veća mogućnost da se oni bave sa tim, da li će se baviti rekreativno ili profesionalno, to je sad totalno nebitno. Bitno je da utičemo na njihovo prvenstveno zdravlje i na njihove dobrobite samog, znači fizičkog vaspitanja, koji jeste osnovni cilj, a to jeste znači zato što imaju mogućnost od malih nogu da osete čari bazena, znači da kasnije i nauče i da uživaju u njemu. Dakle, mogli bismo da kažemo da su entuzijastičniji prema bazenu nego prema običnim časovima fizičkim. Da, pa u suštini deca vole vodu, ali ne manjka im, znači deca vole i da se kreću, znači i u sali i bilo šta što je organizovano kvalitetno, mislim da oni to neće da izbegnu i da uvek uživaju fizičko. Kako se vi lično kao profesorka fizičkog trudite da deca ne izbegavaju ove časove? Pa, u suštini, deca moraju stalno da im se daje neki, znači, da se guraju na neki način, da im se daje neki motiv, da im se objašnjava zašto je to dobro i onda, znači, kada oni shvate dobrobit toga, oni ne beže od svoje odgovornosti i obaveze. Da. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Ivon, čuli smo i evo zaista uživamo u ovoj divnoj slici bazena. Svakako plivanje ima brojne beneficije, naročito sada kada u ovom vremenu kada deca imaju sve više alergija, astme, plivanje je jedna od aktivnosti u kojoj mogu deca da se izraze, a da im to uopšte ne smeta i da mogu mnogo lako da se u stvari bave plivanjem. Bože, kako uopšte taj kadar, hvala ti mnogo na ovom uključenju, kadar vode, odmah te povuče, znaš, odmah već zamišljamo sebe u bazenu. Ivana, koliko škola ima bazena kada je Srbija u pitanju? Pa ne puno, ne puno. To su uglavnom škole koje su građene u ono doba kada mi smo bili stara Jugoslavija i kada je bilo dovoljno finansijskih sredstava između negde 70. i 80. godina. Ja mislim da negde u Beogradu, hajde sad Miroslav može... Oko sedam škola ima, a što se tiče cele Srbije, ja stvarno ne bih znala baš taj podatak. Mislim da je to... To je luksuz, da vam kažem. Jasno, ali vi, koliko sam shvatila, evo sad malo razgovarajući privatno sa Ivanom, malo smo šaputale, kada govorimo o ovoj reformi, neće se insistirati na tome, sad kao svaka škola mora da ima baze, nego hajmo od toga što su kapaciteti, samo to da podignemo na viši nivo i možemo da dobijemo savršenu sliku. Vaše učešće na evropskom zapravo susretu ljudi koji su iz vaše oblasti vam je bilo jako značajno, jer smo videli da Slovenija, koja je tu tik uz nas, ima odlično. Kakvi su vam utisci bili? Jeste bili Pa bio sam na kongresu Evropske asocijacije profesora fizičkog vaspitanja Evrope, gde smo videli da su u suštini problemi svuda slični. Slovenija i Mađarska su otišle nešto ispred, oni imaju svaki dan nastavu fizičkog vaspitanja, bez obzira da li je to u učionici, napolju ili u sali. Ono što jeste problem, naravno i organizacija, ali od nečega mora da se počne. Kreativan nastavnik osmislit će dobar čas i napolju, i u učionici, i u sali. Tako da mi smo kao savez uz pomoć naravno i svih fakulteta i svih kolega napravili dobru podlogu, zakonske, podzakonske akte koji to omogućavaju. Znači da naše kolege imaju slobodu u radu i da koriste maksimalno potencijale koje trenutno imaju. I da ste uvijek prosto tu kao pretpostavka. A na državi i projektima, kao što je rekla Ivana, jeste da se stvore, što da trudimo se da poboljšamo što bolje uslove. Hoću da vas pitam za taj softver, to bi je sad zanimljivo da čujem. Znam da Ivana vi hoćete o tome. Više ja mogla nešto da kažem o tome što se tiče tog sistema praćenja fizičkog razvoja, razvoja motoričkih sposobnosti učenika. Sa ovim novim programom od 2017. godine u škola je uvedeno obaveze da nastavnici prate fizički razvoj. A šta to znači, Ivana? Kako pratimo? A šta to znači? Tako što postoje određena jedna mala baterija testova na osnovu čijih se podataka prati stvari fizički razvoj dece i indirektno se negde može vidjeti da li dete raste i razvija se onako kako bi trebalo u odnosu na uzrast i u odnosu na pol koji jeste negde parametar nečega što je važno za nas. Da. Vi ste radili istraživanje, evo, u Vojvodini se lepo jede, ali nema to nikakve veze. Mi generalno dobijamo zapravo tu statistiku krivih kičmi, gojaznosti i je li to opet, evo, kada bismo napravili neku paralelu, je li to više urbanija sredina ili manja sredina? Pa vidite, toliko ima jako i šta su sve još problemi oko zdravlja? Jako puno podataka, pa ćemo evo sad
Što bi Ivana rekla, kad se vidimo sljedeći put. Mislim, stvarno znam, ima jako mnogo, vrlo brzo. Jako mnogo stvari koje smo vidjeli i koje smo zaključili. Kad je sam zaključak na 15 strana, onda smo napravili sažetak zaključka. Mislim. Pa aj sad da probamo da, to da, u dva minuta. A gojaznija su deca na selu. Znači, gojaznija su deca na selu i to malte ne po pravilu. Što? Znači, pa sad je to predmet neke dalje analize zašto je to tako, ali mislim da je u principu iskrena drugačija. Mislim da se deca na selu više kreću, imaju manji izbor sportova šta mogu da treniraju, međutim mislim da je iskrena to sve kvari, tako da kažem, na neki način. Znači, malte ne popravili smo, vidjeli što je veće, sad nemamo te dijagrame, možda imamo nešto. Izlazi sve vrijeme da vi ovo je gipkost, nešto drugo u odnosu na ranije istraživanja gdje smo podbacili u odnosu na pre 10 godina. Naprimjer, po pravilu, što je veće mjesto, smanjuje se procenat gojazne dece. Mislim, eto, to je jedna interesantna stvar. A, na primjer, i ovaj softver, bitno je gdje se to sliva, ko to obrađuje i tako dalje. Mi kad smo htjeli da uporedimo rezultate naše dece sa nekim evropskim rezultatima, ima jedno istraživanje u Grčkoj. Aha, šta i slučajno pogledamo uporedno, uzorak. Da. Pogledamo uzorak. Znači, Aerofit baterija je slična koja smo mi radili, uzorak 124.000 dece. Urađeno, istestirano u 3 ili 4 mjeseca. Dobro. Znači da su kolege radile na svom času ono što im je predviđeno vjerojatno i u Grčkoj planom i programu i svi ti podaci su se slivali u neki zavod. Nacionalnu bazu. Nacionalnu bazu gde ljudi onda to preuzimaju i mogu statistički da obrade da izbace neke rezultate. Razumete? Napravimo taj sistem da kolege šalju to negde da se to obrađuje i tako dalje. Na tome se već radi. Na tome se već radi. Mi bi to trebali. I mi se nadamo od 2022. 2023. godine da će to da zaživi. Ja sam sad počela da pričam s obzirom da je stvarno kratko vreme i da vi se trudite. Trudim se što više tema da prođe. Sve uključite u razgovor, ali ne možemo da stignemo ni da objasnimo šta je u stvari to. To nije zamišljeno da bi neko radio neke selekcije, identifikacije sportista i ne znam, to bilo negde nešto što niko neće videti. Taj jedan softver jeste podrazumeva slivanje podataka za potrebe analiza ovo o čemu govori kolega, ali sa druge strane, ta jedna aplikacija treba da posluži i nastavnicima u školama, gde bi na osnovu unešenih podataka dobili povratne informacije učenici. Vidi jednog lepog izveštaja i sa preporukama. Da, imamo nekoga na vezi. Da, mi se zapričali. Izvinite ako ste malo duže čekali, molim vas, nego je puno novih stvari. Slušamo vas pažljivo i želim dobar dan. Isplati se vas čekati, gospođo. Hvala. Dobro vam je emisija, moram da vas pohvalim. Slušao sam ja ovo, pa sam teo na tu temu, ovu prethodnu, o drogama. Pa nekako i vezano. U mom selu imam lično iskustvo sa time. Nisam drogeraš, niti valjam drogu, ali imam. Ali da vam kažem, u vezi sporta i droga i ovoga sa školom. Da. Je jedno te isto. Znači, sve to, ja slušam koliko je tu razdeljeno mišljenje, ovaj policajac pa psiholog i to, svako svoje mišljenje tako zdušno iznosi i niko ne ostavlja ono za čega je potrebno. Znači, tu treba da se ne treba se čuditi, nego raditi na tom da se toj deci pomognu. Deci, kao i svakome sad, treba ljubav i reč. Ja verujte kad pričam i ovo, ja se već na neki način lečim, jer se to potvrđuje. Imate onu izreku, svako voli da je neko i nešto, niko ne voli da poraste. Mogu da budu i akademici, ne znam u kome su učeni, ali ako ta paradigma koja vlada, znamo odakle je sve to došlo, dobro, sve se to dešava. Evo vidite, to je taj slučaj i sa virusom i sa svime. Dobro, znači, a recite vi meni, mi smo evo sad malo prešli. U kaosu smo i postali, ali kako? Tako što se počelo da se biseri skupljaju i to je dobro, po meni, ali moramo da ispuštujemo ove goste. Hvala vam što ste odgovorili na prethodnu temu. Da li vidite mališane, ne znam tačno iz kog grada zovete, prosto kako vidite situaciju sa sportom i mladim ljudima, odnosno osnovcima? Pa, znate kako vidim, to je sasvim, ne treba se ni čuditi, niti nikakve ankete praviti, to je toliko jasno. Ta deca sve govore, jer oni su oteti iz škole. Kad je tamo, znači to je in. Čovjek
Pa tek dete kad vidi, a on vidi od odraslih, ono se povodi za onim što je in, što je dobro, što je u modi. Zato gledamo te emisije, sve radimo ono, jer je to, gospođo, to je dubinski psihološki fenomen. Nema, to je toliko jako da... Vezano jedno za drugo, sve jasno. Ne možemo bez toga, zato ta deca odlaze tamo. Jer tako je. Nemaju, oni ne mogu, oni hvala, recimo, hvala vam veliko i ovaj, divno mi je slušati vas, nego više ne znam da ću stići sve danas u ova dva sata. Pa ima veze, ovaj, rekla sam vam odmah da se tema naslanja jednu na drugu i možda upravo kad bi mogli da imaju svoj teren, svoju slobodnu salu, aj uveče ono kao da igramo basket, yes. Možda bi stvari bile drugačije, a ne bi se nalazili na nekim drugim mestima. Da zaključimo, Ivana, moramo. Da, upravo rekli ste nešto što je i dodatni deo, je van nastavne aktivnosti, kako se to u školama zove, jesu aktivnosti, slobodne aktivnosti, gde bi škola trebala da bude centar prikupljanja dece, ne one dece koje se samo bave sportom, nego dece koje mogu tu da se zabavljaju, rekreiraju, da provode kvalitetno svoje vreme i da naravno ne bave se nekim drugim stvarima koje ste imali u prethodnom prilogu. Hoću još jedno pitanje, samo kada govorimo o fizičkoj aktivnosti, da li se zapravo sad to, mi imamo tu i roditelje malo, da ne zaboravimo taj segment odgovornosti i ovaj, ko pišete ta opravdanje i podržava celu priču, ne moraš na fizičko. Ovaj, a opet, sa druge strane, to preseljavanje iz fizkulturnih sala, pardon, u privatne klubove i kao svi sa tendencijom da će njegov svaki sin će biti Novak Đoković. To je veliki problem u suštini, ali podaci govore potpuno neke drugačije stvari. Podaci Ministarstva sporta i omladine sporta govore da svega 13% imamo registrovanih sportista dece na nivou Republike Srbije. Ostalih 85% se bavi sistemski jedino na časovima fizičkog vaspitanja. Ako mislimo da unapredimo sport, mi moramo ulagati u bazu, a to je fizičko vaspitanje. Jer bez jakog fizičkog vaspitanja nemamo ni jakog sporta. Ma i mentalnog, i da. Tako je. Sve to povezano. Mislim da kod Ivane ne postoji mogućnost da nema, ali ja ću evo pitati, jel postoji ta jaka podrška Ministarstva sporta da se ovo izgura do kraja i da ne bude samo na papiru, nego da se implementira? Ja mislim da bi Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstvo omladine i sporta trebalo ponovo da budu jedno ministarstvo i da bismo mi onda mnogo više doprineli svemu u smislu zajedničkih nekih. Šta kažete vi, gospodine Sređe, na tu temu? Pa ja ću jednu izreku samo da datira iz prvog vekova, koja je sad aktuelna, mens sana in corpore sano, znači koja je najaktuelnija sad kako prolaze vreme, znači toga moramo da se držimo i fizička aktivnost razvija i sve ostale sposobnosti. Samo želim da jedan kratak zaključak kažem da bi trebala poenta biti na toj deci od prvog do četvrtog, naravno i predškolsko. A i umetnici moraju biti zdravi, što bi rekli. Naravno, i da se bave, da se naše kolege bave tom decom u tim senzitivnim periodima kada je najaktivniji i najjači razvoj motoričkih sposobnosti. Znači, kolege naše od prvog do četvrtog razreda. I to moramo da prođemo kroz to, šta, koji su segmenti i koji periodi. Ali slažem se, nije koncept tela, kultura tela najvažnija, nego važno je da u zdravom telu bude stvarno zdrav duh. I to je tako. I zato je i konstraktivna pesma tu gde jeste. Tako je, jer umetnici moramo biti. Taj neki pravac koji otišu samo negovanju nekog tela bez ičega drugog nije dobro. Hvala veliko, hvala veliko. Sekund samo, kolega spomenuo Mađarsku. E, dobro, znači, sada se izborimo za četvrti čas. Za četvrti čas, evo, to nam je, pa kad stignemo dotle, vidimo se brzo. Ostanite sa nama, ko sam se ubrzala, ostanite sa nama da posle reklama pričamo o malom omažu Jean-Paul Belmondu, o čemu je reč, saznaćete uskoro. Beogradski sastav Naked objavio je peti studijski album pod nazivom Srećna tuga. Dosta zanimljivog naziva. Sa nama je danas Goran Milošević, a tu nam je Bane Radojković. Tek sad ono kad izgovaram, znaš, pošto uvijek smo bili malo relaksirani, uvijek je bilo Goran i Bane, ovde mora da se kaže puno ime i prezime. Ljudi, hvala vam što ste stigli. Nekako, rekla sam da sam vas tražila, ali kao svaki put dobijem informaciju, pa oni nisu tu. Kao, što mi je drago u isto vreme, ali malo sad vas vidim. Super izgledate, nekako mnogo dobro zračite. I ti isto. Hvala. I album izašao kad, ba ne? Pa pre par dana. Super. Najsvežiji mogući. Da, najsvežiji mogući. Kako izgledao proces, šta se dešavalo, kako nastajale numere, šta ste hteli da kažete i ovaj Srećna tuga me malo navodi na razmišljanje. Mi smo album snimili krajem 2019. godine, tako da to je priča
o nekom vremenu od 2017. 18. od kad je izašao naš posljednji album, pa smo krenuli da radimo novu ploču i završili smo je 2019. To je snimili i zabeležili taj trenutak vremena naših razmišljanja, naše filozofije, kako svaka nova ploča nešto novo priča, gde smo stigli, gde smo napredovali ili smo malo se neki korak napravili u nekom pravcu. I obzirom na okolnosti smo čekali godinu i nešto da ga izdamo, tako da pošto mi volimo da sviramo taj album i nije bilo prilike da se svira, ne. I onda smo odlučili da sačekamo i evo ga. Finally! Da, i da. Već kao sreće Tuga se našao na top 10 zapravo važnoj listi evropskoj, tako brzo već za nekih nedelju dana. Pa, znaš šta, to se šalje. To tako ide, kao da. Pa tako ide i to se pošalje unapred, oni dobiju, znaš, da budu malo pripremljeni za to što dobiju, ali super, baš je drago i evo mi promovišemo gde god možemo što više i nekako se ljudi ove godine, posle evo petog albuma, baš nas puno zovu da dođemo, da dolazimo. Ja ne znam, ja znam da ljudi koji ono kao jednom odu na koncert Nekida, da je to ono kao ljubav na prvi pogled, mislim, uvek se tako nešto dogodi i svaki koncert, ovo sad ne želim da zvuči kao floskula, ali ponese neku svoju energiju tog trenutka, ako bih tako mogli da kažemo. Koliko ste imali uopšte mogućnosti da svirate, kojom dinamikom ove prethodne dve godine, ne baš? Pa ne baš, ali smo uspevali, bilo je nešto preko prošlog leta. Gde ste bili? Bili smo Garana, jazz smo svirali, to recimo u Rumuniji bilo. To je bilo još pre dve godine, prošle godine smo... A prošle, da, to je ono prvo, kada je krenula ona korona, više ne znam. Rumunija, jel da? Da, to je bilo nešto super, otvorila se rupica, ali tad smo u stvari i dan, ta prva godina nije bila toliko. Da ne, sva ta putešestvija Nekida, mislim, bilo je onako za nas iznenađuje, smo mi to pratili kao lokalnu scenu u jednom trenutku, naš beogradski band, i onda se desila potpuna pomama. Samo da malo vratim unazad za evo neke gledalce ovde nove, kako je to krenulo, ko te to pozove kao jaj da dođi na ozbiljne, važne festivale ili svirke generalno, ono prosto nastupate sami i Brazil, ne znam gde više niste bili. Da, na četiri kontinenta nismo bili u Africi i u Australiji, ali... Kako vam je bilo u moje zemlje? Niste još bili izazov i Afrika. Bit ćemo, pa to je krenulo posle izlaska trećeg albuma 2015. godine. Kad imaš dobru muziku i kad si hrabar da kreneš u taj izazov, da putuješ i da mi uživamo u tome, jednostavno nas dvojice smo toliko hrabri da idemo gde nas god ljudi zovu i da pravimo uspud razne kombinacije gde ćemo da sviramo, gde ćemo da spavamo i tako da se to iz albuma u album se penjalo na neki ozbiljni nivo i sad recimo da možemo kažemo da smo ušli u A ligu, pogotovo posle prošlogodišnjeg nastupa na World Music Festivalu, to jest na Showcase Festivalu Vomex u Portu, gde smo od 40 bendova izabrani da sviramo iz celog sveta, tako da imali smo najbolji slot koji smo mogli da dobijemo subota u 10:30 uveč. Pokidali ste, što bi rekli. Nas je bilo 1500 delegata, tako da taj trenutak ti donosi ili ga iskoristiš ili ne. Mi koristimo 5 minuta slave. Pa ne, poenta je u stvari da mi godinama već ulažemo i energiju i putovanja i odlaske na showcase-ove i odlaske na razne konferencije vezano za muziku, za world music, jazz. Zapravo ste i radnici, to samo ono kao je relaksirano, znaš ti? Nije, nikako, ba, ja imam ofis, ono... To se zove office work, da. Svako jutro smo u office worku, nije to sad pada s neba, jedan zovu tek tako, kao, znaš, tako da širi se to i konekcije koje pravimo su, ono, stvarno nešto nevjerovatno. A šta je ovaj povratna reakcija, da koristim sad kao feedbackove, povratna reakcija publike sad na različitim tim kontinentima i mestima gde ste svirali, ili kako vas negde percipiraju, jel prepoznaju Balkan u onome što svirate? Da, Južna Amerika prepoznaje, oni su takvi kakvi su, vole da se zabavljaju na koncertima i od prvog tona do poslednjeg, bez obzira što ne znaju muziku, interesantno im je. Super smo prolazili recimo u Južnoj Koreji, mislim, posle koncerta. Bili smo tri puta. Stvarno, što se tamo dešavalo? Tamo nas gledaju kao rock zvezde, ti ne možeš da veruješ. Ovako bi sedeli i sada potpisujemo disku i majicu, njih jedno 50-60 je u redu.
dođu se fotkaju. Potpuno nevjerovatno. Ono, takav respekt za umetnost, za umetnike, to je nevjerovatno, stvarno. Božanstveno. I šta sad, ono kao sad već, mislim, tendenciji, naravno, ono kao u promociji novog albuma, je li već postoji ono negde zaokružena destinacija na kojoj ćete biti, a kad ćemo moći da vas čujemo i u vašem gradu? Pa bit će, kako volimo da kažemo, šareno leto, bit ćemo u Evropi pretežno dok se skroz ne vrati normalan život i sve aktivnosti. Promociju veliku našu očekujemo na jesen u nekom većem prostoru u BG-u, a imat ćemo priliku da sviramo na Jazz in the Garden festivalu u Botaničkoj bašti koji je 2. i 3. jula. Dobro, tako da tu će nas naša beogradska publika čuti. I Arsenal Fest odmah posle toga. Vratno Exit festival, pregovaramo nešto. Pa nije još potvrđeno, pregovaramo. Da, biće ovaj i Nemačka i Francuska u maju sada i Mađarska naša. Da, voljena, da. Idemo ovako, bušimo. Da, kad kažeš Mađarska naša, vi zapravo izdajete za, ono kao, jeste vi sad label Mađarske izdavačke kuće ili kako? Oni nam izdaju već 4 albuma i to sad u ovom digitalnom izdavaštvu nema toliko puno smisla. Gde god da si, možeš da okačeš album online na sve digitalne platforme i da se on nađe u bilo kom kutku sveta. Kod svakog čovjeka koji ima. To je ubrzan proces, ali ipak Mađari su malo nešto stavili šalfu, mislim. Pa, mi smo prijatelji, postali smo porodica zadnjih 10 godina sa apsolutnim poverenjem, što smo imali sreću da napravimo odnos sa izdavačem koji jednostavno voli računa o svom bendu i voli nas i gura nas. I mislim da je to pravi definiciju uspeha. A proces, ovo što sam spitala na početku, pa evo, lagano i privodimo kraju, sam proces nastajanja, ok, nakupljeno, ono, dosta toga što ste imali da kažete, pomereno, u smislu vas kao biće i ličnosti, ali kada govorimo o nekoj produkciji, šta vam je važno, ko je taj tim koji radi, koji ono daje, taj kao posljednji, sad dvojica, sve smo nas dvojica. Baš ovaj peti album smo radili kompletno, ono, sami, i muzičku, evo, radimo i vide, mislim, režiramo svašta, ono... Jel video i dalje važan, ba ne, na način na koji je bio kad ste počinjali? Nama je važan, zato što i mi volimo da gledamo dobre filmove i hoćemo i da vizualno pokažemo ljudima kako razmišljamo, tako da je sve važno. I omot, i dizajn, i sve izgleda da je spontano, ali vrlo nam je važno svaki detalj koji ide oko nas. Je li bilo izazova kada govorimo o pozorištu i filmu, da se nekako boji nekim muzikom? To čekamo. To čekate. Evo vidiš, ona osjetila se. To vam želim. Bukvalno pričamo zadnjih mjesec, dva o tome. Da. I evo ti nas pitaš. Tako da, ako bilo kome treba, tu smo. Da, prepoznat će sigurno neko, nego da vas samo uhvate, da budete tu u Beogradu dok proces... Pa tu smo mi, nego to već, znaš, samo kako se to već ljudi pravi konekcije povezuju i onda sad je teško ući u taj krug, ali... Eto, tu smo, svakako. Da, vrlo brzo pred beogradskom publikom, među vremenom još neke destinacije sa tendencijom, naravno, promovisanja ovog albuma i ono kao svega onoga što ste uradili umeđu vremenu. I jer bi mogli, znam da sad je ovo opšte mesto pitanje, ali prosto bih voljela jedan i drugi svako iz svoje perspektive ili isto razmišljate. Prosto kada govorimo o nekoj destinaciji koja, znaš, ono kao osim Beograda, živeo bi gde još? Kada govorimo o tom... Ja znam odmah. O, kaži? Chile. Chile. Pa mi isto, da, to Brazil, Čile, Južna Amerika je ostavila takav utisak na nas. To je to. Da, da. Da, i ima uticaja, ja mislim da ono sva ta putešestvija, druženje sa lokalnim stanovništvom, naslušavanje te muzike se čuje u Nakedu, ne znam da li sam u pravu. Pa jesi, pa ta putovanja naravno... Da, i mi smo opušteni ljudi i to jednostavno izlazi iz nas, da... I non stop džemujemo, znaš, sa lokalcijama, sa muzičarima zovemo... Žao sam se da čujem malo džemovanje muzičara. Da. To nisam skoro doživjela, nadam se da kad se budemo malo svi stabilizovali i krenuli u grad, da će i toga biti. Eto, mi 9. baš posle našeg nastupa na Sadu pravimo session, tako da svi muzičari koji su raspoloženi da dođu, apsolutno. Da. Ljubim vas, želim puno sreće, budite zdravi i ništa drugo. Znam sve da ćete ostalo sami rešiti. Hvala ti isto. I uživajte u ovom albumu koliko će to činiti i publika širom sveta, očigledno. E, ljudi, mi danas toliko, kao što vidite, nije taj petak nas ubio kao petak i pa smo umorni. Bilo nam jako inspirativno na sve teme. Manja vas čeka u ponedeljak u 13.15, gde drugde već na K1. Doviđenja.